Ovo je neki novi autobus i radi klima, brale. Dobra je. Duva ga. Osjeća se taj turbo, znaš ono, a kad uđeš u autobus koji nema klimu, ko da si ušao bre u peglu, čovječe. Znači, ima autobusa koji su novi i lepi, i klima i sve, a kad uđeš u neki koji je totalno to ti isto kao kad voliš devojku, a ona te ne voli, a ti sve dao njoj, i burek, i pogačice, i to, a ona te ne voli. To nije lepo. Znači, to je ružno. I neće ti rodi dete. Rodi ga sam. Rodi ga sam. Viš kako duva ovaj klimaks, brale. Dobro ovo duva. Znaš ono, ili duva ili ne duva uopšte. To je nevjerovatno. Kako to? Ili mnogo duva, pa je dobra klima, ili uopšte nema. Nešto tu nije u redu. I tamo navikneš na lep život, a ono dođe ružan život. Tamo si našao lepu devojku i sve, i super, i ona zaljubi se u drugoga. A ti mislio, to je ona, to je najbolja. I ti misliš svaki dan ne jedeš pice, ono, to bi ti bilo mnogo. I sad, da svaki dan da imaš neku kraljicu oko sebe, ti bi poleteo, ti bi bio izvan atmosfere, ali ne valja mnogo da budeš srećan i ne valja svaki dan da jedeš napolitanke, ne valja, i menaš one čokolade, ne valja, svaki 16. dan jedeš menaš, da malo zaboraviš. Zaboravi, da li sam te ikad voljela ludo, zaboravi i nestani, samo se jednom desi čudo. Kad ti hoćeš da voliš neku djevojku, ona neće. A ona kad joj dođe neki frečina koji će da je udari u kuhinju, a ona kaže, što me udaraš? A ovaj koji je bio dobar prema tebi, koji je voleo, ti si njega odbacila. Mislim, stvarno su žene i one ne zna šta hoće. Možda one vole torturu. A kad si dobar prema njima i kad im praviš sendvič, svaku jutru margarina leba, a one te ne vole. Šta? Ne treba, one kao vole muškarce dobre. Ne, dok imaš para, imaš i devojku. Kad nađe boljeg sponzora, ostavit će te. Ide tu ljubav. Nema ljubavi, drugarice. Idemo dalje za iste pare, popuni formulare.